partije, brati. Ni s tobom neću da igram jer si hiljadu puta rušio totalno jednake, da kažemo, pozicije gde remi, remi i sve ruši, igra 200 poteza. Strašno. Ali ovo je strašno, majke mi strašno. Ali dobro, vozi dalje, igramo dalje. Igramo dalje, ajde, nema veze. Udahni duboko, vidiš da te hoću, ja bi tebe, devojko, i danju i noću. Dobro, LD3, to smo sve igrali mnogo puta, planova, ideja, sve stoji. Dobro, dobro. Gde ćeš, hoćeš gore, hoćeš dole? U Gričko i Mičko, dobro, to i A4. O, to smo već igrali mnogo puta. Mnogo puta smo, gospodine, igrali ovu poziciju. Čekaj, malo popim vode. Mhm. Sad ti igraš. Sad ti igraš, zemljače. Pazi, ovo, hoće tu da vrištiš, a? Pa, dobro, šta radim? Vodit ću ga u pozorište, da ne breni. Vodit ću čoveka, evo, pozorište ovdje, rolovano belo. Rolovano belo, veruj mi. Visi ovdje na D4. Prijatelj, ali visiš ti ovdje negdje? Možda ako skakaš D7. Možda skakaš D7, možda dama A5. Možda. Možda skakaš D7. Sviđa mi se skakaš D7 i na C4, tu. Možda top D8. E, top D8. I na G4 skakaš D7, da, skakaš D7. Da dođi da ti deki kupi kokice, zemljače. Dođi kod dekija, zemljače, da ti deki kupi kokice. Dođi, dođi, dođi kod dekija, zemljače, dođi kod dekija. Deki će da ti kupi kokice ovde, nemoj da brineš ništa. LB4, naravno. Dođi kod dekija da ti deki kupi kokice. Vidi ovo šta čovek uradi, odburadi. Da li je moguće da ljudi mogu ovakav šak da igraju? Čekaj, ovog ću da pojedem. Ovog ću, prijatelju moj, da ti pojedem. Samo da vidim kako si. Samo me zanima kako si. Dama C3 ulazim i visiš ovde, ali tako? Ali ima top D3, večito ih nešto zezaje. Šta odigrati? Da li nemam C5? Na to ima to. Vrlo zanimljivo igraju ljudi šah. Dobro, ću tu i da visiš ovde. Hoću tu i visit ćeš ovde. Hoću tu i visit ćeš ovde. Mislim da sam dobar ovde. Da, ovde sam definitivno dobar. Visiš tu, prijatelju. I to ozbiljno visiš tu, pazi. Ozbiljno, zemljače, tu visiš. A, dobro, nije bitno. To mi je sad nebitno. C5, definitivno C5 da ga vodim u bioskop ovde. Definitivno C5 da ga vodim u bioskop. Također LG5 je jedna od ideja. Možda mogu i LG5 da odigram. Možda. Možda mogu LG5. Možda mogu LG5 da odigram. Možda mogu LG5. Ovde će biti veliki pritisak na ovu tačku. Veliki pritisak na ovu tačku će da bude s dama C3. Da, da vidimo šta će da igra čovjek. Ajde da pogledamo, ljudi, šta će da igra čovjek. Treba protrljati uvijek pre upotrebe. Ima mnogo titulaša, da, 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 složimo se. Da, C3, da, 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 dobro, to je ovdje, moram da pojedem, dobro. Visiš ovdje, prijatelju. To je dobro sad. To je, prijatelju moj, dobro sad. Šta odigrati ovdje? Nisam nešto najsrećniji sa mojom pozicijom. C5, dama G5, dama C3. Hajde pravamo. Na dama G5, dama C3. Ne, ostaću dama C3 da odigram. Nema, nema, ne može me blokirati tako lako. Ne može me blokiraš, prijatelju, tako lako. Pretim ti matom. Pretim ti matom. Na top D2, top D4. Hajde malo da zamutimo vodu. Što kaže naš narod, zamuti vodu. E, sad ću da pojedem ovde i pojedem na D4. E, prijatelju moj, došlo je vreme da se ti ja lepo pozdravimo ovde. E, sad možemo da pričamo o ovoj poziciji. E, sad možemo, e, pa dobro, tu visim. Zemljače, ti visiš ovde. Meni jeste ideja da siđem dole do reke. Meni jeste, prijatelj, ideja da siđem dole do reke. Čekaj, ću da siđem dole do reke. Ja ću, prijatelju moj, da siđem do reke. Da vidim, sad ćeš ti da igraš. To si vidio. To si vidio.
Pojedem to jednom. Pojedem to jednom i ostanem kraljem ovde. Ne znam šta si video, prijatelju moj. Ne znam šta si video, prijatelju moj. A pretim šah, šah, šah. Ako siđem topom dole, predaš odmah. Ovde ako stavim topa na šah, tu, šah, tu i na šah pomerim se. Dobro. Imaš još neki šah da daš? Ajde, još neki daj. Čuki bre, ovo ću da pojedem. Šak ti je? Nemoj molim te. Nemoj molim te, zemljače! Nemoj molim te to da mi radiš! Pa gde sad to da radiš je? Pa gde sad to da radiš je? Pa ovde ću te voditi u pozorište i kupit ću ti čokoladicu ovde. Pa pretim A2 da te ubijem odmah, dobro? Ide Milan, ide Milan, ide Milanče i nosi psa sa sobom. Ne, razvuci pitu Dejane, Dejane, razvuci pitu Dejane, Dejane. Joj, kako lep karokan, joj.